Da, imam 37 godina, ali nemam bore da to i dokažem. Nivea Q10 Plus ublažava bore i sprečava pojavu novih sa usavršenom UVA zaštitom. Nivea Q10 Plus. Jednostavno lepa koža. Od sada za besprekoranten nova Nivea Q10 Plus. Tonirana dnevna krema. Danas smo ovdje, promovišemo prirodan izgled devojaka, dama, pa sad me interesuje koliko vama šminkanje na televiziji predstavlja opterećenje, kako odmarate kožu? Ne predstavlja mi uopšte, najiskreniji, ali to mislim da nema veze sa bilo čim, nego sa nečim dečim što se krije u vama. Ja se sjećam još od momenta kada sam prvi put ušla u šminkernicu na BK televiziji da mi je bilo čudno kako ove starije i iskusnije koleginice kažu da ih to šminkanje smara i da im je to dosadno. Ja još uvijek nisam došla do te faze. Pa ja više volim da se pojavljam bez opterećujuće šminki. Stvarno da. Uveče volim da se našminkam kad je neka prilika ili kad je izlazak. I to čisto eto da bi malo drugačije izgledala sebe radi, ne nešto posebno zbog drugih ljudi. Neki savjet koji ste nasledili od mame ili bake, od starih značajni recepti za negu kose, kože? Pa, za kosu znam da mi je baka stalno govorila da je perem kišnicom. Mada, to je možda bilo u njihovo vreme. Sada u ovom periodu zagađenja kiselih kiša, ko zna šta bi bio. Šalim se, to znam da mi je baka pričala da je kišnice kosa najlepša, najsjajnija, najzdravija. Mislim da moja baka je negde sa svojih 40-50 počela da koristi kremu, da do tad bukvalno ništa nije koristila, ali one se nisu ni šminkale. Vrlo malo, ja se sjećam moja baka, 11. godište je bila, malo bi stavila i to su ono grožđane masti koje su oni koristili, crvenkaste i to je to, ona ne zna za ten, niti je ikad upotrebila ten, mislim, a imala je lepu kožu i sa 85 godina. Ne volim kada, na primjer, vidim previše našminkanu ženu, koliko god da ta šminkanja dobro stoji, meni se to prosto ne sviđa. Imam osjećaj da nekada šminka može da poruši ženu. Naravno, moj prvi posao u Italiji, 90. godine, tad sam imala 16 godina i dobila sam da slikam jedan katalog, jako lepo u Italiji u stvari, ali šminka trebala da bude starija, sam tada imala 16 godina, trebala sam da budem predstavljena kao nekako ima 18-19. Ja sam jedva udržavala se da ne zaplačem, posle šminke sam ja sama sebi gledala starije, znam, tata je bio pored mene u studiju i kaže, baš su te lepo našminkali, sinek, šta ti se ne sviđa? Ja kažem, ali tata, ja sad izgledam kao da imam 18-19 godina, niko mi neće verovati kad vidi ove slike da imam 16. Tata se nasmeo, kaže, sine, imat ćeš problem. Kada nemam snimanje, trudim se da budem prirodna, da ne šminkam se nikada, sem, naravno, ako izlazim, pa i to je jako malo imam šminke na sebi, jer prosto valjda je to zbog posla, da trudim se da mi se što više koža odmara.